Bivši nemački kanceler priznao, Rusija je vojno nepobediva. Rusija se ne može pobediti vojno, a oni koji priznaju tu mogućnost treba da pogledaju u istorijske knjige, kazao je bivši nemački kanceler Gerhard Schroeder, na događaju koje je organizao švajcarski velk. Ni Napoleon i Hitler nisu uspeli da pobede Rusiju. Schroeder je napomenuo da predsednik Rusije Putin uživa podršku rusa koji su uvereni da Zapad koristi Ukrajinu kao vrh koplja da baci Rusiju na kolena Pritisnite subscribe ili pratite